Radio Plus. Otvoreni radio za Pirot. Otvoreni grad. Pressing. Pressing. 9:05, dragi slušalci, dobar dan, kakva je praksa, kakav je običaj. Mi kažemo dobar dan i vama koji nas pratite preko portala. Dakle, naši dragi gosti, mi smo ih najavljivali ovih dana i mogu da kažem da je stiglo dosta pitanja. Ostalom, ono što radi komunalac uvek je interesantno i na ocjeni javnosti. Gospođa Nadežda Avžner, direktorka javnog preduzeća komunalac, dobro jutro. Dobro jutro. I gospodin Boban Tolić, zamjenik direktora javnog preduzeća komunalac, dobro jutro. Dobro jutro. Sad, osim što se obraćamo slušalcima, kao što vidite, mi se obraćamo i gledalcima. I ovog trenutka, da, ovog trenutka mogu da nas gledaju svuda. Od Australije, da ne nabrajam na kom kontinentu, samo ako neko hoće. Do Severne Koreje. Da, što i čine. Da, što i čine. Popnu se na naš portal plusonline.rs i mogu da gledaju. Mi smo, dakle, radio koji ima i ton i sliku. Jedino smo malo teskobni, mada je ovaj vaš prostor za koji mi plaćamo zakup, pa ćemo možda razmišljati za ovako drage goste da pravimo možda i bolje uslove. Nadam se da se prijatno osjećate. Pitao sam šta ćete popiti, vi ste bili skromni samo vodu, tako da odlični ste gosti za početak. Obično pitam sagovornike na samom početku kako je krenulo jutro. Ko je zvonio, ko vas je zvao, sa kim ste jutro, da li ste imali vremena, makar malo, da promenite misli. Mada mi u jednoj špici jedne emisije imamo vašu izjavu koja je postala istorijska, da svakog jutra vi i Boban Tolić običete da vidite kakva je situacija u gradu. Dakle, šta možete da nam kažete onako sveže, taze, kao vruć burek ovog jutra? Kad kažemo da su na ulice oprane, čiste, da su travnjaci krenuli sa intenzivnom boje trave, znači da je proleće tu pred nama, da nema deponija u gradu, da bez obzira što je vreme malo nezgodno, da koristimo za možda neke radove koji su i pod ovakvim vremenskim uslovima potrebni. Obično pitamo koliko imamo sahrana, da li je to regulisano kako treba, šta imamo na pijaci. Nažalost, kažu vaši radnici, danas nemamo, na sreću, a nažalost da ih ima u posljednje vreme mnogo. Ima ih dosta i vrlo su teške i, eto, i sa tim se suočavamo svaki dan. Radimo nešto u samom krugu preduzeća, radimo neke prepravke oko sređivanja našeg objekta koji je itekako već stasao za nešto tako. Svi su nam radnici tu za sada, to je naše jutro. Svi interno, su na terenu, interno da. Kako se i čujemo ili izađemo i vidimo. Uglavnom smo bili ipak koncentrisani na ovaj današnji sastanak. To nam je. Gospodin Tolić, neko jutro gurao neki virman, nešto da potpisujete? Pa nije, gurali su papire za volontiranje, dakle raspisan je taj konkurs za volontere i normalno da mi tu imamo popriličan broj ljudi koji bi hteli da taj volonterski staž odrade kod nas. Tako da smo jutro imali jedan broj tih mladih ljudi koji bi želeli da budu kod nas. Tako da sam to jutro nešto radio. I mi ćemo neke primiti, ali normalno da mi ne možemo sve. I krenuli su javni radovi, pa su nam tu svakog jutra ljudi to ima vremena, iz raznih sela koji pitanje. Rade taj da. Posao, pa smo eto od ranog jutra i sa njima. Ono što se ne stiče kao utisak, ono što je fakat, što je činjenica, o tom je govorio, ovde je sedeo predsjednik opštine Rojan Vasić, da Pirot može da se pohvali s javnim preduzećima koje posluju veoma dobro za razliku od nekih drugih. Javno preduzeće Komunalac posluje dobro, ima investicije, ima radnu disciplinu, ima težak posao. Ovo su karakteristike koje pretpostavljam, gospođa Avžner, da su i osnovni preduslov za dobar rad. Dobra organizacija, radna disciplina, postavljeni ciljevi, vizija postoji i tako godinama već. Da. Unazad 12. godina svesni da moramo da idemo korak po korak. Ako želimo da postignemo da nam grad bude i lepši i čistiji, da budemo zadovoljni i mi, da vredimo zbog onoga što radimo,
postavljene znači i misije i vizije i strateški ciljevi. Mi smo to radili za prve 4 godine, pa za naredne 4, pa sad za naredne 4. I ja ću iskoristiti priliku, neće trajati dugo, Da prilike pročitam, eto, bez misije i strateških ciljeva, bar da znate kakva je naša vizija, i to ću vam objasniti ono na početku. Znači, naša vizija je usmeriti se na kontinuirano pružanje kvalitetne komunalne usluge, razvojem i stalnim unapređivanjem tehničko-tehnoloških i ljudskih resursa, zasnovano na principima zaštite okoline i osiguranja trajne edukacije svih zaposlenih. Buduće delovanje se mora temeljiti na povećanju zadovoljstva svih korisnika naših usluga i unapređenjem postupanja sa komunalnim i neopasnim otpadom, stalnim podizanjem kvaliteta na formiranju, uređenju i održavanju javnih zelenih površina, čišćenju ulica, pijaca i grobalja, pridržavajući se pritom i poštujući načela ekonomičnosti i efikasnosti, racionalizaciji produktivnosti rada, sa osnovnim ciljem da sredinu u kojoj živimo i radimo u oblasti komunalne delatnosti učinimo što lepšom i zdravijom za život svih nas i naših korisnika usluga. Znači, ovo je naša vizija, mi se naravno u skladu sa njom, strateški ciljevi su pred nama, tako da pretpostavljam da ovo dovoljno ukazuje i jasno čemu se mi čemu težimo i kako se vladamo. Naravno da nam nije lako, i pošto imamo ne jednu delatnost, nego dosta ključnih za neki elementarni život u našoj sredini i šire, trudimo se maksimalno sa onoliko malim brojem radnika i nas nekoliko koliko vodimo firmu da ispoštujemo to u najpozitivnijem smislu, profesionalno. Naravno da ima i nekih grešaka, što je potpuno zanemarljivo u odnosu na dobar i kvalitetan rad jedne firme koja je ipak ovaj grad učinila prepoznatljivim. Gospodin Tolić, sad ću malo da okrenem pitanje drugačije, da prebacim na muški teren. Gospođa Javužnjev je dama sa finim manirima, koja ima svoj odnos, svoj stav, svoj stil. Radi se o jednoj kući koja je raznorodna, da tako kažem, po konfiguraciji radnika. Treba uspostaviti disciplinu, ponekad treba podviknuti, treba biti jasan u samoj organizaciji posla. Razumete šta hoće pitam? Kako se borite s tim? Da, pa... Bez reda, ono što se stiče kao utisak, da ste vi kuća koja zna šta hoće, gospođa Javužnjev je rekla, tu viziju gledamo napred, naši ciljevi, ali su vam poslovi toliko raznorodni, sa radnom strukturom toliko raznorodnom, da treba biti majstor i voziti kroz taj lavirint. Baš tako, mi smo u ono vreme kada smo dolazili, odnosno kad sam ja dolazio u firmu Nade, tamo već bila, samo je postavljena na funkciju direktora. Snimajući stanje kakvo je bilo, a bilo je stvarno loše, i dogovarajući šta ćemo raditi, prvo što smo se složili da treba raditi, to je jedna nova organizacija. Doduše, onda je bilo mnogo manje aktivnosti, mnogo manje posla, uopšte smo imali manje delatnosti kojima smo se bavili, i bilo je potrebno zanoviti tehničke kapacitete. Znači, mi smo tu neku novu organizaciju firme počeli da radimo još pre 10-12 godina, kad je sve to krenulo, i valjda smo sad došli do neke završne faze, i ja mogu stvarno da kažem da smo negde na preko 90% one organizacije i nivoa usluga koji bismo mi želeli, onako kad bi maštali ovako u nekoj lepoj prostoriji, ono kad pustimo sebi na volju kako bi bilo, kad bi se sve ostvarilo po onome što bismo mi hteli. Kažem, verujem, bar ja mislim da smo na preko 90% toga što smo zamislili, i tu organizaciju održavamo i želimo da svake naredne godine podignemo na neki veći nivo. Preduslov za svaki dobar rad, preduslov za bilo koji uspeh, ne samo u ovoj vrsti posla, nego i bilo gde, je neka radna disciplina i jasno zadati parametri po kojima će se raditi. Mislim da mi to imamo. Doduše, troši se dosta nerava, ja se bar pravi u tome, ja volim i da se iznerviram i da povisim ton, ali smatram da je sve to u cilju toga još boljeg poslovanja, još boljeg rada, i mislim da smo mi u tome uspeli. Komunala stvarno jeste preduzeće koje ima puno obaveza, puno razno raznih aktivnosti koje
kada ih uporedite jedna s drugom, bukvalno nemaju nikakve dodirne tačke, nikakve veze kao matematika i sociologija ili onaj marksizam nekadašnji sa hemijom, mada je tu bilo neke hemije. Da, dobro, hemija je jako važna. Tako da je stvarno potrebno da se te razne oblasti prate, da se povežu, da se veliki broj podataka koje imamo, dakle mi imamo puno podataka u našem poslu, da se to sve uskladišti negde u našim memorijama i da se iskoristi na pravi način. Mislim da mi za sad to radimo. Ne da mislim, nego sam ubeđen da radimo odlično. Vrlo je važno kada se priča o radu neke firme da se pomenu dve stvari, to je broj jedan, planovi, programi i njihovo ostvarenje, nivo, pošto smo mi uslužna delatnost, dakle nivo tih usluga, ja mislim da je vrlo visok, svakako da se stalno radi da taj nivo usluga bude još viši, ali mislim da u ovom trenutku mi jesmo na jednom vrlo visokom nivou u pružanju usluga, i drugo je da pružujući te usluge, podižući tu lestvicu, ne odete u negativno poslovanje, dakle da ne napravite neke gubitke, što mi nismo radili evo već punih 11-12 godina, poslujemo pozitivno, i to stvarno pozitivno, dakle ima tu raznih priča, pa to se šteluje, pa dobar knjigovođa, pa to je moguće, dobar knjigovođa može jednu, dve godine da nešto tu isprebaci levo i desno, ali je nemoguće nešto štelovati 12 godina. Da. Pre nego gospođa Auger kaže otprilike da još jednom podsjetimo na tu organizacionu celinu koje sve radne jedinice imate, ja ću vas pitati, da ne bi opterećivao direktorku time, kako izgleda ta operativa? Recimo, jedan radni dan, gospođa Auger je rekla da vi obiđete, uvek napravite uvid u to kako nam grad izgleda. Imate šefove radnih jedinica, sada ima dosta toga raznorodno, stavili su vam i popravku uličnih svetiljki, došao parking servis kod vas, imate, reće gospođa Auger, kako izgleda ta, recimo, operativa ujutru, dođete na posao i kako sve to, imate kolegijume. Interesuje me ta organizacija. Te one zvanične, velike kolegijume imamo sve ređe, pošto se svakoga trenutka viđamo sa svima, dakle i sa rukovodiocima i sa poslovođama. Prvi ešalon su rukovodioci, oni su glavni saradnici, a oni u svojim radnim jedinicama imaju poslovođe koji su po meni vrlo važni. Ja im stalno govorim da je poslovođa reč koja je izvedena od posla i od volje, da oni moraju voditi posao, da moraju biti tu gde se posao dešava, a naš posao se dešava u celom gradu. Kad su ti raporti, kada oni dolaze da... Ta veza između nas, poslovođa, rukovodioca je stalna, viđamo se stalno, ako postoji neki problem, oni su slobodni svakako da dođu i do direktorke i do mene. Više to ja preuzimam na sebe, taj deo dogovora, razgovora, tu gužvu i galamu. Dobro, to je više muška stvar. Da, tako, da. Pa dobro, direktor ipak ima ne mora sve da ga drugih poslova i treba da odradi nešto drugo, a ove operativne stvari normalno jurimo mi, a normalno direktor je u svakom trenutku upoznat sa svim dešavanjima. Jer mnogo toga treba da stigne sa terena i zbog toga treba znati da bi organizovati. Tako je, a ujutru se svakako vidimo svi. Dakle, tu smo uz onu jutarnju kafu ili bez nje i tu ide taj plan za celi dan, šta se ima, šta se mora, gde je problem, ima problema, nema ih, kako ćemo odraditi, koja ekipa na koju stranu ide. Da. I da se nadovežem, svakog jutra na njegovom i na mom stolu su izveštaji o radu dnevni od prošlog dana. Da. E sad, s obzirom da ste... Takva nam je šema, jel tako? Da ste kuća koja nije na budžetu, ne dobijete od opštine, već pravite sa njima programe, o tome ćemo govoriti. Sad imate još veći broj radnika, da kažem koliko radnika i da napravimo taj skener. U kratkim crtama, znači komunalac ima dve službe i tri zvanične radne jedinice. Služba finansijsko-komercijalna, opšta pravna i kadrovska. Jedinice su nam gradska čistoća i higijena, druga je zelenilo, pijaca i groblja i parking, poslovni servis, gde je pridodat sad i parking servis. Znači, on je u okviru toga.
Sa parking servizom imamo sada za 2013. godinu 193 radnika. Znači sa tolikim brojem radnika bi trebalo da funkcionišemo. Kao što znate, znači gradska socijalna higijena, gradska groblja, zelenilo, azil, zimska služba, dimničarska služba, pijace, rovna, stočna, zelena, električna rasveta, ulična rasveta koju smo uzeli sada preko direkcije da budemo izvođači, mi nabavili vozilo, osposobili dva radnika i tako dalje. I to je to čime se komunalac bavi, kao što je rekao moj Boban Tolić, moj dragi saradnik, koji poprilično od ranog jutra pa do tamo nekad dva, pola, tri, čak i više, ima nezgodu da raspravlja o običnim stvarima, o svakodnevnim stvarima, o krupnim stvarima. Da. Dogovori postoje, ali su sitnice one koje malo ponekad umeju da istrpe. Međutim, ako sve ne bude pod kontrolom i to žešćom kontrolom, ne samo da mi pročitamo šta su izveštaji, kakvi su u tim izveštajima, ima i dobrog i onog što se da kao preporuka. Prvo gledamo da eliminišemo ono što nije bilo dobro proteklog dana, dogovori odmah budu za današnji dan i za sutra. Mi kao firma zavisimo i naši poslovi u mnogo čemu od vremenskih uslova. E sad možete misliti, mi nismo u zatvorenom prostoru i da tačno znamo danas pa za naredni dan. Znamo za jedan period, ali mnogo puta smo u situaciji da tog dana promenimo i organizujemo se na drugi način. Ako su padavine, ako je visoka temperatura, znamo šta nam je suština, znamo šta nas čeka, šta moramo da uradimo i da završimo od osnovnih stvari, ali mnogo toga nam zavisi i od vremena, prilikom čega eto, za sada uspevamo da organizujemo, ali smo 24 časa na terenu. Da, vi smislite jedno i padne kiš i od toga nema ništa. Da. I smislite. Sve jasno. Da, tako da 3-4 varijante moramo uvijek u glavi da imamo za maltene svaki sad dan. Da... Sad ću vas sasvim kratko vratiti na prošlu godinu na koju ste se naslonili s obzirom na nove programe, planove i tako dalje. U po desetak rečenica da napravimo neku procenu, možda neki podatak o poslovanju, mada smo sve to imali na uvid, ali neko čuo, neko ne. Generalna direktorka, prošla godina, vaša neka procena, šta je tu bilo posebno interesantno što ste iskoristili kao neku dobru praksu koju ćete koristiti, odnosno šta je to što ste odmah čim je krenula ova godina krenuli da menjate? Tu više pitam kroz politiku rukovođenja, a Boban Tolića ću pitati za cifre. Prošla godina je bila teška za sve, pa i za nas. Izuzetno teška. Iz više razloga jednostavno nismo bili u situaciji da svoje usluge naplatimo na način koji je potpuno ispravan. Imali smo neke žešće dužnike i to je trebalo sanirati i mi smo između ostalog i sa nekim tužbama uspjeli da jedan deo i na takav način rešimo. Bila je teška zato što je bila vrlo dinamična, ali za nas izazovna. Bili su izbori, koliko ja znam, suviše toga da. Se dogodilo, a kad su izbori onda smo mi ti koji su u gradu non stop za nešto ili za ili oko čistoći, ili oko sređivanja. Mi smo izgubit ćemo izbore zbog punih kontejnera. Mi smo jednostavno htjeli da pomognemo s naše strane da ali ako ih dobijemo bude u redu. Tako je. Da su neke nove zelene površine, su mnogi veliki broj klupa, korpica, ne znam, u parkovima, zelenim površinama, ne samo u gradu, nego i šire mesnih zajednica. Dobili smo novi trg koji također treba... Da, veliki trg, da. Ima veliku površinu. Poselimo organizacija, to pošto nam je novina, najzad smo, naravno, obilazeći sela i sa predsjednicima mesnih zajednica, šta, kako, gde postaviti, koliki broj kontejnera. Gradska deponija je počela sa radom. Učestvovali ste i tu u svemu tome, da. Da bome. Naravno da nam je bio veliki, da kažem, zalogaj i za parking servis. Ipak nismo očekivali. To se desilo, znači, u toku dobiti jednu celu jedinicu, jednu celu malu firmu i kako, šta, na koji način. E sad, opet dobiti ili staviti na leđa? Pa, staviti na leđa, naravno. Dobiti na leđa. I tu je trebalo poprilično angažovanje i onda smo, eto, i sa direkcijom
napravili jedan dobar dogovor oko ulične rasvete koja je isto potrebna, nabavili to jedno vozilo, sredili, to sad funkcioniše bez problema, ali trebalo je mnogo toga, verujte. Gospodin Toliću, objavljeno je da ste, dakle, to se i Vladan Vasić na neki način isticao, neću ga kaže hvalio, da među retkim gradovima je Pirot gde javna preduzeća posluju dobro. Evo da to potkrepimo nekim podacima. Dakle, sasvim kratko, 2012. godina, da bi se okrenuli ovome. Da, šta znači želi... dobro poslovanje? Broj jedan je to finansijsko. Da. Pustimo ono, dobro poslovanje, nivo, kako da ne? Da, ima tu usluga, dosta toga. Kvalitet je na tom zavidnom nivou, ali što se tiče financija, dakle, dobro poslovanje znači da broj jedan, da niste napravili gubitak. Možete vi da poslujete bez gubitka, ali da servisirate samo neka tekuća trošenja, neki tekući obrt i da nema nikakvog investiranja. Mi smo uspeli da, i to ne samo u prošloj godini, nego u svim onim prethodnim godinama o kojima pričamo, dakle to je nekih tih 10 ili 12 godina, uspeli smo da, pored tog pozitivnog bilansa na kraju godine, pored urednog servisiranja i plata i naših troškova, rashoda, da imamo na kraju ostvarenu dobit, a da imamo u svakoj godini bar 20 ili 30 miliona investiranja pre svega u našu opremu, koja je osnov za neki kvalitetni rad, jer su već metle i ta oprema prevaziđene. Da, to je ono nužno gde mora da prođe ljudska ruka, ide ljudska ruka, ali je već ima dovoljno, tako je, dovoljno savremene tehnologije da ona čistilica može da odradi danas celi grad i u njenom prospektu stoji da zamenju 24 radnika. Dakle, pored toga što smo, kažem, poslovali pozitivno, dosta smo investirali, mi trenutno u gradu imamo oko 1000 kontejnera, oko 650 je naših na ulicama, negde će sada biti oko 220-30 u selima i ostatak je u industriji, nešto njihovi, nešto naši kontejneri, pošto je obaveza firmi da imaju svoje kontejnere. Nebitna priča vezana za te stvari što se tiče detalja, ali hoću da vam kažem, negde oko 1000 kontejneri imamo u gradu i selima. Mi smo samo za prethodne dve godine kupili preko 400 i nešto kontejnera. Jedan kontejner košta. Za ovaj desetogodišnji period je kupljeno preko 1000. Dakle, sve je promenjeno. To što je na ulicama, to je... E sad, i ti koji su kupljeni pre 7 ili 8 godini, oni su već doživjeli... Tako je, doživjeli kraj, proživjeli svoj radni vek. Ali hoću da vam kažem da smo puno tog investirali i stalno je ovde potrebno investirati, jer su i ti kontejneri i ta naša oprema stalno na terenu, stalno se nešto kvari, stalno je tu uticaj atmosferalija i ono što je najvažnije, mi uspevamo da svake godine investiramo 20-30 miliona da zanavljamo kontejnere, inače jedan kontejner 30.000, pa je 1000 kontejnera 30 miliona, jedan bolji kamion, specijalni kamion autosmećar je negde preko 100.000 evra, jedna autočistilica je ona najmanja, ovu koju ima babušnice 65.000 evra, ovo što imamo mi je negde oko 80-85, ova koju očekujemo da u toku godine nam stigne iz prekogranične saradnje 120.000 eura, to je negde 13-14 miliona. Dakle, vrlo skupa oprema zbog kompjutera, hidraulike i opreme koju sve ta vozila imaju, ali skupa oprema, ali oprema koja nam omogućava da sebi zadamo neki malo ozbiljnije zadatke u toku rada. Bez te mehanizacije, bez te opreme, sigurno da uspešnog rada komunalnog preduzeća nema. Problem je što se kod nas do kredita dolazi pod onim nekomercijalnim uslovima sa velikim kamatama. Mi nemamo više tu privilegiju da se za komunalna preduzeća nešto daje,
na duži rok plaćanja sa subvencijama, da opština kupuje, kad se vi zapričate sa nekima iz nekih prošlih vremena, oni kažu, a da, mi smo kupili taj buldozer 87. godine komunalcu, jer su bile pare u fondu za ne znam šta. Jasno. Više toga nema, dakle, mi smo u obavezi da se staramo o našoj opremi, da je stalno zanavljamo. Trenutno imamo skoro oko 40 vozila nekih, što je veliki broj. Svakodnevno su neki kvarovi, čak da i neka najobičnija gumica strada, to je kvar, vi morate vozilo isključiti iz saobraćaja, raditi popravku. Često su to kvarovi koje mogu otklanjati samo majstori, baš one određene struke. Često su to ljudi iz Trstenika, vezano za hidrauliku, i tako dalje, i tako dalje. Dakle, puno problema, ali ono što je najvažnije, mi se s tim za sad uspešno borimo, poslujemo pozitivno, imamo stalne investiranja, stalno zanavljanje naše tehnike, i da bismo, pošto se u ovim vremenima teško povećavaju prihodi, čak eventualno i pada naplata, pitanje je da li se rashodi mogu smanjiti, jer stalno raste cena i goriva i svih ostalih komponenti koje mi koristimo. Onda je potrebno, da bismo došli do većih prihoda, da nekako širimo našu delatnost, i mi to upravo radimo. Dakle, to što radimo sa fondom, to je dodatni neki prihod. To što ćemo sad raditi sela sa iznošenjem smeća, trebalo bi da bude dodatni prihod, ako oni reše da... Ne, otvorujete mi odgovore na pitanja koje ću tek postaviti. Dakle, i to smo radili, širili našu delatnost, da bismo dolazili do nekih novih prihoda, da nekako ove rashode možemo da izbalansiramo. O svemu tome ćemo... To je to sagledavanje, znači šta vidimo, ako nešto u startu, onda u toku godine to moramo da nadomestimo nečim drugim. O svemu tome ćemo sad razgovarati, ovo je emisija koja se zove Pressing. Gospodin Tolić navija za Zvezdu, sinoć smo se on i ja nervirali, Zvezda je izgubila od Partizana u košarci, dakle sviramo time-out. Da, sviramo time-out, 10 minuta imamo pauze, potom nastavljamo dalje, okrećemo se 2013. godine. Radio. Radio Plus. 90,3. Pressing. Pressing. 20 minuta je, dragi slušalci, do 10 časova. Nastavljamo emisiju Pressing. Naši dragi gosti su danas gospođa Nada Aužner, direktorka javnog preduzeća Komunalac, i njen prvi saradnik, zamjenik, gospodin Boban Tolić. Zaokružili smo ovu priču, čuli smo misiju, viziju, čuli smo na koji način je izašla 2012. godina sa dosta pozitivnih rezultata. Obično se koriste neke detalje i iskustva iz prethodne godine, kad se pravi koncept razvoja za ovu godinu, pa ću vas direktno pitati, s obzirom da ste dobili još neku decu na čuvanje, da tako kažem, i podizanje, šta je suština, generalno rečeno, shodno ovoj misiji, viziji o kojoj ste govorili kada je pitanje 2013. godina? Konsolidovati sve radne jedinice, investirati još i tako dalje. Dakle, generalno jedan cilj. Upravo tako. Nastaviti kontinuirano sa ovim načinom rada, kao što je bio i do sad, se pokazao dobrim. Ta nova jedinica koja je kod nas sada, a zove se parking servis, intenzivno radimo na tome da efekti budu bolji i da ta jedinica izdržava samo sebe. Imamo dosta rešenja od prošle godine njihovih, koje smo 7 do 8 već primenili u gradu, znači zamena nekih sinhronizacija, vertikalna, horizontalno obeležavanje, zamena znakova. To već intenzivno radimo, jedno od dva meseca sigurno nabavljamo materijale, radimo po rešenjima, sad imamo da i ta dva semafora, i vidjet ćemo, nadam se iskreno, zaista ne ide jednostavno, ali mislim da su ljudi shvatili da im definitivno zavisi kako će raditi, da li će primiti platu i da li će ostati u javnom preduzeću. Trudit ćemo se da sa javnim preduzećem Deponija održavamo kontakt poslovan, dobar i radan, da isplaćujemo ono što moramo. Jel, znate, pri računima su i jedan odeljak za deponovanje. Da. To su građani verovatno razumeli, da te
te pare ne idu komunalcu, nego idu deponiji. Vi prosleđujete dalje, i da. I prosleđujemo. I to je isto dosta naporno, jer mnogi misle da su računi veliki, ali kad se odvoji onda se vidi kakvi su, on će verovatno da, ba, ba, o tome pričati. Da. Naravno da ćemo sada maksimalno posvetiti pažnju gde postaviti još u dodatnim selima nove kontejnere, pošto imamo taj kružni put koji funkcioniše skoro cele godine. I da. Imamo tu još desetak sela koja su obuhvaćena. Potez prema Visočkoj Ržani u kompletu i prema Zavojskom jezeru se već nekoliko meseci uredno sagledava, ali to treba pratiti. I ne samo zbog izbacivanja smeća i svega ostalog, nego i održavanja kontejnera i naplate i svega. Nadam se da će sa ovim električnom rasvetom biti i dalje sve u redu. To nam je nekako bezbolnije prošlo kao novina. Pripremali smo se za zimski deo i za zimsku službu, obzirom da je prošle godine bila i vanredna situacija što se tiče vremenskih prilika. Komunalac je učestvovao u saniranju mnogo toga po okolnim selima, isto preko direkcije, i u gradu nije bilo incidenata, nije bilo padova, nije bilo nečega što je u drugim gradovima Srbije bilo. I nabavili smo i određenu količinu soli i ne znam, tešni kalcijum za trg. Eto, to je bilo pripremljeno i sve je ostalo dobro, sad tako je kako je. Javni radovi su krenuli, imamo, to ćemo kasnije. To ćemo kasnije, samo da vas pitam. Sve u svemu, bit će sa dopunom intenzivnijeg kontrolisanja i organizacije vezano za gradsku čistoću, jer su i sela sada u pitanju, da vidimo kako ćemo i sa deponijom, da nastavimo kakve su to količine, mere se dnevno. Trebamo ovih dana da potpišemo ugovor sa Tigrom, sa 1. majem ovim Ahamura, da, pošto smo mi ti koji vrše uslugu. I ova deponija će verovatno biti naša stara još možda nekih 15-20 dana na raspolaganju, a mada mi izvozimo na novu deponiju, ali vezano, kažem, za te neke industrijske četvrti, za industriju i ona će biti za kratak period. I naravno, oko investicija, i ove godine ćemo, zacrtali smo u program da nastavljamo sa investicijama vezano opet za nabavku kontejnera, za otkup parcele na Tijevarskom groblju. Treba proširenje, imamo jedan mali potez koji to sad radimo pod hitno. I reciklažni plac dole kod nas na Rovnoj pijaci, obzirom na to da imamo te žičane kontejnere, imamo presu za baliranje, to radimo. Namerni smo da krenemo i sa odvajanjem i sakupljanjem elektronskog otpada i da ga distribuiramo dalje. Imamo neku ekipu koja je obučena i koja radi na tim poslovima. To su neke, kažem, dobre novine i neki dobri potezi, nadam se ekonomski opravdani. I o problemima, ako želite da vam pričam, puno toga ima. Samo još ovo da vas pitam. Piroćanci pretpostavljam da znaju, vi ste dali finansijski plan, program, to odbornici usvajaju, potom vam ponude ugovore. Se zadovoljni ugovorom koji ste potpisali sa opštinom? Obično se ugleda malo da ima i racionalnosti, da te usluge ne koštaju ne znam koliko i tako dalje. Jeste zadovoljni u tim pregovorima kako ste prošli sa opštinom? Pa lično mislim koliko god je moglo da se izdvoji. Sve to lično nikad nije zadovoljeno. Komunalac koliko god je moglo da se izdvoji, verovatno je toliko izdvojeno. Mi uvek imamo te pregovore i uvek opravdano i argumentovano tražimo malo više. To je činjenica. Ko ništa drugo, a ima li nešto što ste hteli da radite, a oni su rekli, sad ne može, nema para za to? Ne znam, u ovom spektru, širokom spektru aktivnosti vaših. Evo, dobili ste popravku uličnih svetiljki, to je sad kod vas. Natovarili su vam parking servis, ja se izvinjam što je tako kažem. Da, gradski stadion i tako dalje. Ima tu puno toga, azil, javni WC i da. To je ono o čemu se ne priča stalno i ljudi možda i ne znaju da mi sve to radimo. Možete kažete cifru koja je na godišnjem nivou kada je... Pa mi smo negdje na oko 65 miliona, s tim što je u tom iznosu i uračunati PDV, dakle kad mi PDV platimo. To je nešto ispod 60 miliona. Kao u svakom odnosu između kupca i prodavca. Kupac je stalno nezadovoljan, stalno mu je malo, prodavac stalno misli da je malo, a kupac da je velika cena. Mislim da sa opštinom imamo, mislim,
imamo stvarno vrlo korektan odnos, veliko i naše poštovanje prema njima i njihovo poštovanje prema nama i celoj firmi prema poslu koji radimo. Svakako da je bilo još 5 ili 10 miliona da bi nam bilo lakše u poslu, možda bismo još nešto radili, nešto zanovili od opreme i tako dalje, ali je ono što je bar meni važno da i sa ovim sredstvima mi funkcionišemo pristojno, bilo, onako da. Optimalno, nema možda nekog maksimuma, ali s obzirom da su svi nekako pogledima prema budžetu, pa bi svi nekako da nešto dobiju iz budžeta, svi budžet hoće ima, na budžet, tako da. Je, budžet je ograničena, velike su potrebe. I sport i kultura, tako da, i da ne nabijem kose. Tako da i da. Budžet nema prostora da, da ispunjava velike da, želje. I da razigrao malo... Malo pre smo pomenuli, samo bih hteo nešto da kažem. Mi u pripremi je naš sajt, već ga ima, još nije tu dovoljno podataka, ali će možda za nekih 10-15 dana biti puno podataka. Znači, mi ćemo se truditi da stavimo na sajt sve što mislimo da ljudi interesuje, i programe, i izveštaje, i kad čistimo, i gde čistimo, i koje su naše aktivnosti, tako da će ljudi, bar oni koji imaju... Mi ćemo staviti link, tako da će moći... Koji imaju mogućnost da koriste internet, moći da sve pogledaju, kada to prelistaju, onda će imati mogućnost da nas pozovu, kontaktiraju, da eventualno dadu neku primedbu ili da dadu neki savjet. Što mislim da je dobro, obaveza je neka naša da imamo javnost u radu i mi to i želimo normalno. Evo sad tih mogućnosti preko... Imate sad i ovaj geografski informacijni sistem, pa i njega... Da, ima, tu je i iskoristimo nešto njega. Tako da će imati puno, ljudi će imati puno informacije. I vezano za program, da se nadovežem, znači prošle godine je između ostalog jedna lepa novina bila i sređivanje, to kompletna rekonstrukcija zelena površina u ulici Vojvode Stepe, park Jest. Vojvode Stepe, Dragoljuba Milenkovića. To je vezano recimo za zelenilo, ali je to stvarno iz temelja trebalo uraditi, od staza, rasvete i svega što je. To nije mala investicija, ali je jako dobra. Da. Za ovu godinu smo isto u obavezi. Sad ćemo svojim tolištom da nam sve kaže. Za ovu dakle, godinu, da. Pare na sunce. Da, pare, ja bi da kroz kažem... Kroz finanski plan za ovu godinu, tako, da kažem ono šta su investicije, šta je šta, tako, da kažemo... Tako, da kažem prvo ono što nam jeste poslovna namera za ovu godinu, to je bilo i prethodni godin. Samo dakle, izvolite. Mi moramo i to sam malo pre pomenuo, da bismo uvećavali prihode, moramo širiti našu djelatnost. Upravo je ova godina važna što se tog dela tiče, dakle mi moramo ući još u neka sela, negde preko 80% sela možemo će biti kažemo godina razvoja. Kontejnerima, biće oko 250, skoro 260 kontejnera za neki dodatnih novih nekih mjesec dana, ukupno u selima, preko 5000 domaćinstava. Tako da mislim da ćemo kada se sve to desi, kažem za nekih 30 dana, biti jedinstveni primjer u Srbiji, nešto ne znam. Ja imam posebno pitanje za sela, tako da... Da, ne, hoću da vam kažem koja je strategija poslovna za ovu godinu. Ne znam da li u Srbiji je pokriven celi grad i pokriven 80% sela, nešto baš nemam taj podatak. Finanski plan za ovu godinu kroz neke konkretne cifre... Da, finanski plan je da oko 220 miliona, 222 miliona je planirano prihoda. Ovu godinu smo završili sa 183 miliona, imali rashod oko 180, nešto manje od 180 miliona, dobit 3 miliona 330 hiljada. Ovu godinu planiramo sa 222 miliona da i nešto pride. Rashodi su planirane sa 220 miliona, dakle planirali smo tu neku dobit od 2,5 miliona. Kako kažu ono knjigovođe, višak prihoda nad rashodima. Tako je, to, jeste, ali to je neka planirana dobit, treba da se treba sve to desi. Treba to i realizovati. Tako je, treba da se sve to desi i da se ostvari. Povećani su prihodi zbog parking servisa koji je došao sada kod nas i zbog deponovanja, dakle zbog onog iznosa za deponovanje. Mi smo odmah u obavezi da od tih 222 miliona, 22, 3 do 25 miliona, vidjet ćemo koliko će to na kraju da iznese, da platimo deponiji, dakle da.
to je ono samo protočni bojler, sredstva sa kojima ćemo mi raspolagati, ulagati ih i usmeravati u određene aktivnosti. Toliko će od vas miliona. Oni dobiti tako je, za oni će, godinu. Tako, tako da mi ostajemo sa nekih 200 miliona, oko 110 miliona nam je platni fond i sve ostalo je za one tekuće troškove, za investicije. Ima tu dosta, mi trošimo već preko 100 tona goriva. Ajmo redom sad, neće vas pitati ovaj platni fond, za da. Mene je nevaspitano pitan koliko da. Platu prima. Ovo što me interesuje, dakle, ajmo redom, investicije i onda ima više radnih jedinica o kojima je govorila gospođa Aužen. Gde ćete baciti akcenat, odnosno da li će više biti zelenila, hoće li nešto biti dodatno drvore, da čuli smo za možete nešto raditi po segmentima. Da. Najprije investicije, šta planirate da kupite, a ja sam ovde napisao generalno kakva je tehnička opremljenost, odnosno šta nedostaje. Plano nam je za ovu godinu da nabavimo određeni broj kontejnera, 60 je već stiglo, treba još 50, da kupimo jedno malo vozilo, neki mali kamion s kojim ćemo, nadam se, u ovoj godini krenuti da prikupljamo taj elektronski otpad. Pored one pet ambalaže, namjera nam je da krenemo i sa prikupljanjem ovog elektronskog otpada, dakle da radimo na tim sekundarnim sirovinama, da to u ovoj i u narednim godinama bude prostor koji ćemo pokušavati da osvojimo, da se pozabavimo sa tim sekundarnim sirovinama. Da bismo to mogli da radimo, na robnoj pijaci smo namjerni da jedan od onih hangara pripojimo toj radnoj jedinici za sekundarne sirovine, da ozidamo, da zatvorimo taj prostor i da u tom prostoru prikupljamo sekundarne sirovine, pre svega elektronski otpad. Dakle, i to trebamo uraditi, to će isto biti neke investicije. Prošle godine smo uradili onaj reciklažni plac na polju. Radimo i već smo izabrali po tim javnim konkursima, javnim nabavkama izvođača za žičane kontejnere, dakle i tu nam je namjera da ih ima što više, da što više prikupimo pet ambalažu. Trenutno ih imamo oko 200, trebalo bi da za nekih 30 dana jel vi raspolažete s pet ambalažom, 60. Ili dajete neke firme? Da, mi je presvojimo, spremamo i onda prodajemo dalje. Dakle, trebalo bi još 60 žičanih kontejnera da bude. Namjera nam je da na svakom mestu gde ima ovih kontejnera za smeće, da postoji jedan kontejner, bar jedan za pet ambalažu, da sva ta polja pokrijemo i mislim da ćemo to u ovoj godini ostvariti i da sa tim kontejnerima krenemo po selima. To je taj plan nekog razvoja, to podrazumeva i ta određena investiranja. Jedna od investicija, to sad vrlo brzo će biti proširenje, Nada je malo pre rekla, na Tijebarskom groblju. I to bi bilo otprilike sve, uz jedno veliko sređivanje naše firme, dakle asfaltiranje dvorišta, neko preuređenje prostorija. Namera nam je da i parking servis i sve ono što smo sada dobili da bude na jednom mestu, da budemo bolje organizovani tamo, tako da ćemo i tu imati određene ulaganja. I pored ovih vozila koje očekujemo iz prekogranične saradnje, dakle radi se o jednoj čistilici, tu imate 200.000 eura i jednoj novoj autocisterni, to bi u toku godine trebalo da stigne. Mislimo da ćemo time zatvoriti investicije za ovu godinu i da će nam to omogućiti da bolje radimo. Samo pitam, s obzirom da znam da je velika ljubav gospođe Aužner zelenilo, hoće li na tom planu biti eventualno negde još nekih novih? Da. Ove godine je u programu zelenila sređivanje ovih površina u ulici Ćirila i Metodije. Taj centralni deo. Da. I to ćemo raditi, nabavili smo sadni materijal, pripremljeno je sve, vremenski uslovi kad budu dozvolili, onda to renoviranje i rekonstrukcija toga mislim da zaslužuje pažnju, ipak je strogi centar. I na nekih 500 do 600 kvadrata u Tigrovom naselju je program isto uraditi jednu potpuno novu zelenu površinu, ulica Boško Buhe, tu je od starog ovog supermarketa. Taj jedan potez, sređivanje nekategorisanih površina, čišćenje, košenje, to je već ok. 28 lipa smo zasadili pre par dana na Keju,
tamo gde je bilo prazno prostora i gde je trebalo dopuniti od Ljubavnog mosta prema Železničkom. S jedne i s druge strane, znači to je novi sadni materijal, imamo... Jesu se smirili ovi slonometar već? Pa sad, tako kažem, pitanje da ne provociramo da već. Da se ne... Dopuna drvorednih sadnica nam ostaje ili za proleće ili s jeseni. Koliko sam upoznata i informisana, treba da dali smo ponudu koja je prihvaćena od strane direkcije da ovaj trogao na ulazu u Pirot Park Gradić, tu gde je autobusko stajalište. Da. Taj bi trebao potez da bude kompletno razmotren i ja se nadam da ćemo mi biti izvođači i da to opet čini svoje. Ajde tu da vas pitam. Ako bude, ako bude mogućnosti i ako direkcija odradi trotoare od glavna ulica, tu znači preko puta opštine, taj potez koji je Srpske hladare, jel? I Save Kovačevića, dugo su pregovori da su te dve lokacije preka potreba da se urade potpuno novi trotoari i da se preslači to, taj put, onda bi mi radili kompletnu rekonstrukciju postojećeg drvoreda. Uklonili bi ovo, donelo bi nešto novo. To je za kraj godine, nisam sigurno da će to biti, ali sigurno tih svih novina od našeg programa će biti vidljivi. Svotroje smo rođeni Piroćanci i nekako nas udari u srce činjenica i vrati u prošlost kako izgledao nekada ovaj park u Kaleu, Sarlah i tako dalje. Bilo je pitanja, a ja ću to malo da proširim. Je li moguće da se odobre neke sredstva i da komunalac bude taj koji će da osmisli i prvi park i drugi park i onu baštu, da se popremo na Sarlak, da se postave svetiljke. Mi imamo brdo i jedan veliki park u samom centru grada. To je jedan ogroman potez i puno toga treba uraditi. Vi znate koliki... Neće o kanalu da pričam ništa. To je ključni. Tako da koliko kažem... Možda iz nekog projekta da se pokuša. Informisana projekat, pa mislim da se radi... Vlada na tom radi... Radi opština sa direkcijom. Radi se o projektu koji je 50-60 miliona dinara. Ja sam hteo da izvučemo neke delove pa da radimo na parče ove godine 2-3 miliona po ovo, ali... Ali se radi intenzivno tome, verovatno će jedan deo da ove godine bude sagledan. I evo šta da vas pitam, onaj deo, i to je bilo pitanje, onaj deo kad se izlazi iz tunela, pa levo tu gde je ono šljaka, šta je ono bilo napisano? Da, to je vlasništvo. Puteva ili kako se već zove. Ružan utisak, čim se uđe u grad sa leve strane, tu možda neki park. I još nešto da vam kažem, imam rođake u Švajcarskoj, sad su ovde. Kažu da su oni kružne delove, ovo sad kod Malog mosta, na fenomenalan način uredili, ne znam, ruže, negde ima drugih nekih detalja. Taj krug je za zelenilo. Tako je. Ja su da su u Švajcarskoj imali referendum da smanje radno vreme, pa narod nije hteo. Aha, da. A to je u Švajcarskoj. To i, znate šta još? Tu će biti zelenilo, u tom krugu će biti to. Da, gospodin Tolić je govorio malo pre o odlaganju smeća. Znači, oni imaju tamo jedan kontejner za ono iz kuhinja što se sve izbacuje, ne znam, nekakve posude posebne, posebno je kontejner za stare stvari, posebno i tako dalje. Treba menjati navike, veoma je teško, ali neko mora da krene to da radi, jer na drugi način ćemo baciti na sve strane. Juče sam išao onim sporednim putem od benzinske pumpe pored Tigra i izašao na onaj... Krenula je Catherine Ashford, ali ne znam da li uspela da probaju navike. Sa strane, ona šaša nabacana, mislim, neko mora krene da počne... Od Pantinog mosta? To je pa posebno, imam ja... To ne, ne, nego ovamo od Tigra, pa ovaj put što vodi za Temsku. Tu sa leve strane. Da, to su te divlje deponije. To je strašno. Šta hoću, vi osim što radite konkretno, što čistite vaš, vi nam nalažete i nekakvu edukaciju, nekakav drugačiji odnos prema onome što vi radite, da poštujemo to. Tako da sa te strane, možda neki pionirski zahvat je tu u tom smislu baš. Ajde da postavimo, da vidimo, čak smo gospođa Avžnjeg i ja razgovarali eventualno da nam kontejneri budu u zelenoj boji ili da pokušamo da radimo neke stvari i da budimo i ovu decu i ovaj narod da malo drugačije počne. To je naš grad. Ajde da ga više ne upropašćavamo. Evo, stavljali smo neki izazov. Treba vam 10.000 radnika da bi mogli sanirati ono što mi pravimo. Mislim, nemoguće da se sami kao komunalac i kao jedna priča da opstane. To je bila moja priča. Ne može komunalac počistiti toliko koliko mi možemo da prljamo. Tako je, a mi možemo, Boga mi, strašno. Smanjimo to prljanje i bacanje, onda će biti...
desetak tabli gde su stalno bile neke divlje deponije u gradu i evo, jer možete ovu šašu pored puta tamo, ali to neko treba platiti da ide neko skupi tamo. I ne znam... Vjerovatno da. Ali to je vezano, to je jedno od pitanja koje je obično kad uključujem ujutro, gospodin Tolić, uvek mu postavim, ali on mi nikad ne da pravi odgovor. To je, da, pa pravi odgovor je... Vaša saradnja sa inspektorima. Pravi odgovor je da je to zabranjeno, da to treba neka inspekcija to, da spreči. Ja kad vas te inspekcije nema ili to neće da, da uradi. Vi imate ono čudo oko pijace, vi imate bugarske penzionere koji ovde zarađuju za život da bi sebi izdržavali u Evropskoj uniji. Vi imate haos koji gledamo i onda se svi proglase nenadležnim, a mi moramo da odemo da to počistimo. Pitao sam ja za vrlo da je Krstića... I ovde taj problem. Moraju inspekcije raditi mnogo više. Imamo mi kažemo status grada, pa onda imamo komunalnu policiju. Mi sad imamo komunalnu inspekciju, ima 10-12 radnika. Ali je problem koji je efekat njihovog rada. Dajte mi koju reč ste o pijaci, o vašim daljim planovima. Neki stručnjak je stavio na jedno mesto i pijacu, i autobusku stanicu, i benzinsku pumpu, i školu, tu je i crkva i tako dalje. Što se tiče zelene pijace, mogu... Ovde ste napravili predivnu zgradu, vi znate, Piroćanke mi smo, nisu reagovale. Komunalac je potpuno iscrpljen dok je uradio tu zelenu pijacu po svim propisima, standardima. Znači, s jedne strane, cele hale imate kompletne priključke za mlečne proizvode, za meso i tako dalje. Dve godine smo apsolutno besplatno molili bukvalno ljude da uđu u zatvoreni prostor gde imaju i adekvatne kancelarije, borih sedne. To su te navike, tako. Jednostavno, sami nismo mogli. Znači, dve godine su svi mogli besplatno, bez naplate i pijačnih karata, ovih tezgi ili šta već. Jednostavno, nisu mogli da izreaguju ni inspektori. Imali smo milijardu sastanaka i u okrugu i u opštini i sa inspekcijama. Nekako nam to nije uspelo, ne nama, nego svima. Još jedno pitanje koje je stiglo. Zelena pijaca je takva kakva je. Trudili smo se bar da je ogradimo i da je dovedemo na jedan pristojan nivo zbog... Ograđena stavljena rasveta, promenjene tezge, betonirano dole, sređeno, da. E sad, problem je u tome što na robnoj pijaci, mi smo robnu pijacu... Ne, čekajte, kod pijace, jutro se zvala jedna žena i kaže, aman, kažete Nadi i Toliću da... Ono gde su ove, kako se zove... Leksanone, što je gore... To što stavljaju, što vezuju na platnaci i rade, to je ružno, strašno. Ljudi ne mogu nije prolaze. Tako je, ali ljudi koji dole prodaju, žele da otvorena pijaca bude zatvorena. Pa ne, ali nema, ako može narediti... Otvorena pijaca je i Kalenićeva pijaca i X pijaca u Beogradu, pa su otvorene. Čekajte, ajde, napravite raciju i jednog dana pred subotu... I Bajlonova i ne mogu... Dajte nalog i očistite sve to gore. Tako i mi to sklonimo, oni postave novo. Jer oni kažu, pada nam kiša. Ali to je otvorena pijaca. Da. Tu mora da pada kiša, tu mora da greje sunce. Oni nisu hteli ovu otvorenu pijacu. Tako je, ali... Onda im je vruće, kvari se roba, pošto... Mi nalazimo neki, nešto kompromis, tako što mi kupimo njima te cirade i kako se već zovu, pa ih bar promene da budu nove. Znači, sad ćemo skloniti sve ovo propalo, pa bar stavimo nove. Vaše zadovoljstvo i vaš problem je, ja bih rekao, sučeljava se, a to je da vi živite zajedno sa nama neobične stvari. Mi dosta toga radimo svakodnevno, što nije dobro, a vi trčite za nama. Stvarate nam uslovi da neke životni uslovi nama budu bolji, a mi ih ne poštujemo. Lomimo stabla, lomimo korpe za otpadke i tako dalje. Ovo je razgovor, pored ostalog... Palimo kontejnere. Palimo kontejnere. Pa ko to sad treba... Tako je, ali to nije priča nešto koju bi trebali mi da pričamo. Ne, mi moramo da govorimo o ovome. To su nama svakodnevni problemi, to je svakodnevni problemi. Ali vaše iskustvo... Ako mi o tome pričali, trebalo bi da prozovemo milion nekih institucija. Pa prozvat ćemo, zašto ne? Ja to ne bi radio, jer onda neko misli da neko nekog mrzi. Dakle, za sve postoji neki zakon, postoji neko ko je nadležan. Ako taj ne odradi svoj posao, onda imamo to. Paljanje kontejnera, šut oko kontejnera, lomljanje klupa, lomljanje kantica, lomljanje stabala. Ima li kazne za to? Pa ima, normalno, za svako ponašanje koje nije normalno, postoji kazna. Ali to trebaju raditi neki drugi ljudi. Ja ne bi sad da... Mi smo jednom prozivali inspekcije, pa su nam podneli milion prijava, pa ne možemo da se spasimo. Išli smo do Vrhovnog suda i na kraju smo ih dobili. Jer onda krene ta osveta, da ne pominjemo sad koje su to inspekcije, oni će već da se... Tako da smo odlučili da mi naš deo posla odradimo maksimalno koliko možemo
i da je to, eto, neka svako pogleda sebe i neka vidi. Da. Nažalost, ovih dana veoma često idem na Tijabarsko groblje i video sam onaj deo koji je onako planski sređen. Pazarsko groblje ima, ovo je staro. U kojoj meri je moguće, sad imali negde u investicijama, hoće li opština da odreše kesu, da i rodbina onih koji su tamo, i vi i opština zajedno da pokušamo da ovo staro pazarsko groblje izgleda dosta, ajde ja ću reći, bolno. Ne, neki plan, pitanje, evo, ovo što radite novo je... Pitanje je to što je rađeno 1912. godine, da li neko sad može promeniti. Dakle, to je prosto nemoguće da se išta radi, i obično i u gradovima, evo, u Nišu imate staro groblje koje je zatvoreno, evo sad tamo živi neki čovjek, gledao sam juče. Dakle, ili mi to trebamo zatvoriti, konzervirati i gotovo je, ostaje tako kao spomenik, prošla vremena, neka istorija. Nema šanse, ili ako se upotrebljava, iako je, ako se koristi, koristit će se tako kako je. Dakle, tu se nemaju neke mogućnosti da se nešto radi. Kaže tako opština da sredstva, pa ja kažem neće, pa na sad neko sluša pa kaže jao što je ta opština loša, ili sluša predsjednik Vasić pa kaže gledaj šta oni pričaju, ja stalno sa radijom i dajmo. Ne, dakle, to nije, i nije mi problem koji smo da vlasnici samo, grobnih mesta. Samo, da opština samo da pare. Problem je da li se negdje nešto može raditi. Na tom starom groblju stvarno se ne može raditi ništa, osim da se uredno čisti, kosi. Pod oteženim uslovima, vi znate da nema da se dolazi do tom starom delu. Inače je sve ostalo problem, jer je tamo nema staze, nema prolaza, tamo je sve... Za ova ostala groblja smo uveli red. Od ograde, od rekonstrukcije kapela, od sala za parastase koje... To što možemo. Još nešto dodajte osim kupovine kontejnera kad je u pitanju saradnja sa selima. Pa da vidimo kako ćemo stojeti sad sa naprotom, sa dogovorima. Za sada poštujemo jedni i druge. Mi stvarno... Ima želje, recimo, stvarno, ne samo ova kružni put. Ima želje, zato smo želje kod drugih, uhvatili ovih presnika meseca. U noći toga biti sad. Idemo Temsku, Sukovo, Belo Polje, Mali Veliki Suvodol, Blato, Rasnica, Kostur, Barja, Čiflik. A jeste dužni da im ove divlje deponije vi očistite ili... Da, to pa, ćemo mi dobrati. To ćemo mi čistiti, opština će valjda to plaćati. Problem je sada gde to terati, gde to lagerovati, jer ako idemo na deponiju, plaćamo još 11 eura po toni. Dakle, to verovatno će biti sanacija negde na licu mesta. Sa biće dosta posla u selima i sa selima što se tiče postavljanja kontejnera, iznošenja smeća. Javni radovi koje smo rekli da ćemo pomenuti, također se rade u selima i sa predsjednicima mesnih zajednica. Mi im stalno pomažemo. Dakle, mislim da se nije desilo da dođe predsjednik mesne zajednice i da zatraži od nas, da mi nismo... To je jako važno. Normalno, ako ne traži avion. Ali smo im stalno pomagali i manastirima koji su po selima, školama, i crkvama, i školama, i mesnim zajednicama. Tako je. Ta naša sradnja je stalna. I kulturi, i sportu, ako tako treba neko i mislim da je u redu, jer smo mi na jednom istom poslu. To čuvam za kraj. Ajde javni poslu. Radovi, recite nekoliko rečenica. Mi ćemo ih imati u Sukovo, Izvor i za vojsko. Tako je. I šta ćete raditi Sukovo? Pa to je obično sređivanje. Njihovih. Sređivanje grobalja, sređivanje nekih ljude. Površina koje su onako napuštene, pa je tu trava, granje, šiblje, sređivanje, orezivanje onog granja pored ulica, puteva, čišćenje nekih kanala. Koliko ljudi ćete veliko tu... Veliko spremanje. Pa obično su dva ili tri radnika koji su na dva ili tri mjeseca angažovani. Opština je odobrila sredstvo za njihove plate i neka sredstva za tu dodatnu opremu, alat, za radne uniforme, i nešto ćemo im dati normalno i mi. I oni će odraditi pristojan posao da bar za neko vreme ta sela budu sređena. Dakle, ukloniće se smeće, raščistiti to, kažem, grad. Kako je reka da se očisti pored vodotokovi, tako i kanali to traje. I to je lepa stvar, ali kratko traje. Dakle, reci mi, hoćete li konkurisati za republičke javne radove, eventualno nešto? Pa, mi smo među prvima imali te republičke pre nekoliko godina, pa onda sa svake godine po 3-4. Da. Azil za pse?
Azil za pse je tamo gde je. Pa trenutno u azilu imamo 146 pasa, svi su čipovani, vakcinisani, sterilisani, nahranjeni. Ovaj, naravno, evo ovako otprilike... Uzbrdo vidim gore ste im nešto ovako napravili. Ovako otprilike izgleda jedan izveštaj koji je svakog dana dnevni, aha, za svaki dan. Recimo samo za azil. Jel mogu da čitam glasno? Možete. Preuzeta hrana, tigar 80 kg, bolnica 60, vrtići 20, granule to nema ništa, uhvaćeni psi. Pa budu svakog dana skoro, ne znam. Ulica Karanfila 1, Nikole Pašća 1, preuzeti psi od vlasnika nema, sterilizacija, udomljavanje 2, uginuće 2, eutanazija nema i tako dalje. Ukupno 146 pasa. Možete tako povremeno mi šaljete ovo izveštaj? Pa mi ih imamo svakodnevno. Mi imamo, veliku hrpu imamo, tako... Ajde, ono što je važno za azil, to će se valjda dešavati sad na ovoj skupštini. Nada je bila juče na prekriče, juče na kolegnom, pa se i oko toga pričalo. Radi o strategiji. Da usvojimo tu strategiju i da probamo da se ponašamo tako kako ona kaže. Poenta priče je, opet da kažem, mada su me neki kritikovali, da se krene sa sterilizacijama i vlasničkih pasa i da se taj lanac reprodukcije smanji, da se stavi pod neku kontrolu. Dalje će se u tome uspjeti, vidjet ćemo, ali su to strategije koje važe i za svet i za Srbiju. Neko je rekao, to li želi da spreči razmnožavanje pasa, on utiče na broj pasa. Ako dođe Brižit Bardo, ovaj se računa. To se mora, pa i Brižit Bardo gde radi te stvari, rade se tako, znači mora da bude nešto kontrolisano. Kinezima dozvoljeno jedno dete. Ljudska rasa se kontroliše koliko će se umnožavati i koliko će milijardi da imate dobro saradnju sa veterinarskom stanicom. Mi trebamo raditi to sa psima. Sada imamo dobru saradnju i sa Društvom za zaštitu životinja. Konačno. Pa konačno. Promenio se rukovodstvo. Da. Tako da je ta priča oko azila. Znači je azil proširen već na celi hektar ove površine, to je to u tom brdu, gore na brdu, prošireno je sad, oni imaju svoje kućice napolju, mogu da šetaju, nije to više samo zatvoreni prostor, pa je njih 30 u tom malom prostoru. Uginući ima valjda kao i u njihovim čoporima na ulici, znači tu dođe do sukoba, ja se tako znači. Ima ih još samo što... Ali je sve, toga je sve manje i manje. Malo šali, malo zbilji smo, malo prerekli da su natovarili parking servis. Ajde kažete kako ćete ga sanirati prvo, s obzirom na... Parking servis je za sad... I kakve organizacije postoje? Bar ovaj početak govori da će to da funkcioniše. Ljudi su došli u jednu ozbiljnu firmu i verujte, stvarno su i oni malo promenili ponašanje, vrlo su ozbiljni, vrlo radni, korektni, dogovorili smo neke načine kako će da se radi i to za sad ide. Kratko je vreme, dakle to je 2,5 mjeseca da bi videli neke finansijske efekte, ali bar to što se vidi iz tog kratkog perioda govori da će oni moći da... Koliko ljudi je došlo kroz vas? Samo 19. Da izdržavaju same sebe. Da li mogu, to je moje pitanje, da li oni mogu, sad ću napravim digresiju, neuporedivo je, ali vi sećate onog Žike, Beograd Parking Servis, oni su jedno vreme bili jedno od bogatijih firmi, on je čak kao zvezdaš finansirao košarkaški klub Zvezde, u kojoj meri naša kultura... A mi nećemo iz toga finansirati košarkaški. Naša saobraćena kultura, vozači, mi gledamo da parkiramo... Ne vidimo da ćemo uskoro da finansiramo, ali neka se stabilizuje prvo sve. Da li polako poštujemo to da parkiramo gde treba, odnosno koliko pauk radi, pauk radi, ali mislim da radi malo, mnogo je više nepropisno parkiranih. Na zelenim površinama, dva problema vam prave. Prvo, i na zeleno i na pešačkim prolazima i stazama i ispred radnji, mislim, ljudi koji to urade moraju shvatiti da su nekome naneli neku štetu. Dakle, ako je to u parku, naneli su štetu, pokvarili su jednu lepu površinu. Ako je ispred nečije radnje, čovjek ne može da uđe u radnju, ne mogu da mu dođu kupci, dakle naneli ste mu štetu. Svako ko parkiraju se ispred garaže. Ispred moje garaže je stalno na parkiranju, ne mogu da izađem vozilom. Možda to neko namjera. Tako da, ljudi moraju misliti kad urade nešto, moraju razmišljati o tome da li taj potez ugrožava nekog drugog. Kad tako počnemo da razmišljamo, i onda možemo o toj Švajcarskoj, o Kanadi ili ne znam o kome, sve dok ne razmišljamo o našim potezima, dok je naš potez koristan zato što meni ide u čar i u čef, onda ćemo živjeti ovako. Svaki naš potez moramo analizirati na način
da li smo nekome naneli time štetu. I da li nama to isto može da se desi. Preko 20 pitanja je stiglo, ja sam rekao koleginicama da ih sumiraju kad su u pitanju kontejneri, odnosno pozicije gde se stavljaju. Te ne znam na uglovima, te ne znam, oni pitaju... Svi bi da im bude blizu kontejnera, da ne bude ispred njih. Dobro, evo ovako. Ali to je to, ne razmišljamo o nekom drugom. Da. A kad bi razmišljali, znači mi bi svi želi da kontejner bude kod komšija. Te na raskrsnicama, vrlo kratko. Kakva je politika postavljanja, da? Komunalna inspekcija zajedno sa komunalcem je na terenu, ali ona određuje mesta. Mi smo vršioci usluge, nabavljamo kontejner, tamo gde komunalna inspekcija dozvoli da se nesmetano i zbog saobraćaja i zbog svega postavi kontejner, tamo se postavlja. Isti. Nažalost, naše ulice nemaju one praktične usike za kontejnere, da. I vrlo često zaista imamo problem i naša vozila kao i ostalo. Guraju se, neki kažu, na sredinu ulice. U celoj priči komunalac je taj koji vrši uslugu, a o rasporedu kontejnera i o mestu gde će biti je komunalna inspekcija. Dakle, oni neka idu do predsjednika mesne zajednice, predsjednik mesne zajednice... Otprilike tako i ide, da govori pa... Ovo je konkretno Gradišnica, pre mesec dana postavljeni su kontejneri, ali nemaju poklopce, kućići razloče smeće, jedan kontejner je u blizini dečijeg igrališta, širi se miris... Da, dok su bacili u Gradišničku reku, nije se širio miris. I dok nisu imali ni kontejner zatvoren, dobro, razumeli smo, svakako da ćemo... Moje da prenesem. Sigurno. I treba da je svaki kontejner ima poklopac, samo se pitam do kada će biti. Veliki broj kontejnera i u gradu nema poklopce, da. A 80 i kusur, verovatno možda i 90% ima poklopce, ali od tih 90% ili 80% koji imaju poklopce, 90% ne zatvora. Dakle i tu gde ima poklopac, oni su otvoreni. Tako da je to smišljenje neke priče, verovatno će taj posle doći kod nas u firmu, jer to rade ti ljudi vrlo savjesni, koji neće Švajcarsku, onda dođe i kaže, ja nisam plaćao, jeste nisam, ali na kontejneru nema poklopac. Ko neće da plati, ne mora da plati, neka pusti te priče o ima poklopca, nema poklopca, blizu mi je, malo mi je daleko, a kad kažem, hoćete ispred vaše kuće, a ne ču, ali da mi je poblisko. Ne, u redu je da kontejner bude ispravan i s ovim, to je sasvim u redu, a sad... Ako budemo u prilici, sigurno ćemo... Želeo sam da izbegnem da kontejner ne bude u centru pažnje, jer je već krivica do nas nego do komunalca kad je u pitanju situacija, ali ostavljamo. Ja sećam ideje komunalca da se drugačije organizuje regionalna deponija. To nije prošlo, organizovano ovako kako je organizovana. I mene sad interesuje jedan onako generalno... I to je kod Dežera prošlo. Da. Kod njih uvijek prolazi neka drugačija organizacija. Dobro. Tako i Kosovo organizujemo, da bude što skuplje i što gluplje, tako i ovo. Ali šta da radimo, to je više sve. Dakle, generalno, kako ste sve ovo prihvatili i doživjeli, kakva je saradnja dalje, vi ste rekli 20 miliona godišnje ćete im prebacivati, ali ono što je važno, to je... Da, evo, dosad 3,5 miliona. Dosad smo 3,5 miliona. Ukupno bi trebalo tako preko 20. Da li je vremenski period takav, sad u stvari vreme da nema puno smeće, sad će biti to od aprila meseca, veća količina u svakom pogledu, pa će biti... Dobro, saradnja je dobra sa... Ono što je važno, mislim, mi puno stvari objašnjavamo kroz neku cenu. Evo, cena je 1,2 dinara po metru kvadratnom, dakle stan od 60 kvadrata je 72 dinara, vi ćete dobiti račun na kome će biti 144 dinara, ali nemojte nikome da kažete da je mesečna cena 144 dinara, jer je to račun za dva meseca. Dakle, to je i na RTS otišla pogrešna informacija, vi iz medija morate voditi računa. Mi ponekad pametujemo više. Tako, jer vi pogledate račun i kažete, evo vidi 3,5 miliona, ali to je plaćeno, evo ovde stoji za tri meseca. Dakle, dinar i 20 je po metru kvadratnom. Ko ima 100 kvadrata, imaće 120 dinara. Ali to je cena i mislim da nije... Stambene površine, šta sa dvorištem? Ne, dvorište, mi smo tu računali. Dakle, stalno si igramo sa nekom cenom i stalno nam je nešto skupo i mi stalno nemamo i onda stalno kasnimo za nekim stvarima koje u jednom normalnom životu moraju da se dese. Mislim da je 100 dinara ili 70, koje je stan od 60 kvadrata, mala cena
u odnosu na zagađenje Nišave, u odnosu na zagađenje zemljišta, u odnosu na pokoljenja koja će živjeti u paklu, ako tako nastavimo. Nije to neka velika cena. Mnogo para više mi damo i za cigarete, i za neki alkohol, i za benzin. Znači, litar benzina je 150 dinara. Ne bi voleo da sve gledamo kroz neku cenu. Znam da neki ljudi žive teško. Pa ću sad reći nešto, nismo se s Nadom dogovorili, ali to ću reći da o tome razmišljamo. Dakle, kažem, o tome razmišljamo, da eventualno te socijalne karte koje će elektrodistribucija koristiti oko potrošnje električne energije, da sa njima vidimo, da ih od njih dobijemo od Centra za socijalni rad i od opštine, valjda su svi oni upleteni. Da vidimo da li možemo mi da ponudimo tim ljudima nešto vezano za komunalac. Ili da to bude skroz besplatno, ili da isto oslobađamo za, ne znam, polovinu cene. Da probamo da tim ljudima koji stvarno nemaju, olakšamo život, a da oni koji stvarno imaju plate tih 70 ili 80 dinara i da mi smeće deponujemo tamo gde nikoga neće ugroziti, gde neće ugroziti vodu, zemljište, vazduh, gde nam neće dovoditi do povećanja kancera i tako dalje i tako dalje. Dakle, mnogo je veća dobit formiranjem deponije i tim načinom deponovanja smeća nego li što je ta neka cena. Ima još jedno pitanje, je stiglo nekada, pa ima 7-8 njih je to iniciralo, nekada su postojali april i oktobar mjesec čistoće. Evo, stižu još, Ivana, hvala. Oni akcentiraju ono kabasto smeće. Imate li te akcije za recimo, znam, sećam se ranije, mi smo učestvovali tome, april, da, proleće, pa veliko spremanje, pa posle zimnice, spremanje za zimu i tako dalje. Znate zašto zvanično nemamo ta dva meseca? Pitanja su ovo, dušeci, šerpelonci, poklopci koje iznesu i umjesto tu oni baci u Gradišničku reku ili ne znam gde, da se negde stavi i onda da vi odnesu jedan deo i drugi deo. Ruše, ponda, šut, cigla, eto, to su neke primedbe Piroćanaca. Zvanično proglašen mesec higijene i čistoće već par godina ne postoji, zato što mi svaki dan se trudimo da ne postoje divlje deponije pored kontejnera. Znači, to toliko uredno čistimo da nema tih nataloženih, ne znam koliko, kabastih varijanti. Ako ih ima, onda oni pozovu nas, a mi to vozimo tamo gde treba. Znači, nije problem uopšte, ali nema u gradu. Ja sam skoro svaki drugi dan, treći, obilazim ne samo grad, nego i prigradska mesta i sve. Nije ta situacija da mi posebno imamo akciju Lepšamo naš grad, gde to se opet radi o sadnom materijalu, tako, nekim podelama sadnog materijala, cveća i svega. Mislim da ćemo i kad krenemo, valjda ćemo krenuti, malo smo tu imali problema sa nekim nišljama koji dolaze i sa onim Dulićevim momcima koji su upleli celu tu priču oko elektronskog otpada. Kad krenemo i to, mislim da će biti mnogo lakše, jer nisu samo kreveti, imate vi tu puno elektronskog otpada, treba da bacite televizor, treba da bacite neki frižider, i to je taj kabasti koji je išao taj april i septembar. Pored toga što se nekad izbaci neki orman, neki sto, ali ćemo kad radimo ovo, verovatno sagledati i kako da to prikupljamo i mislim da će nam onda biti lakše. Ajde da krenemo to, pa ćemo videti kako dalje to da bude još bolje i da ljudima bude još lakše. A oko šuta, mislim da svi ljudi koji su nam se javili, pozove, kažu, alo, mi eto nešto rušimo, pa da li bi mogli, gde mi to da, da li ide pored kontejnera, ili, ajde kao vi dođite, otišli smo kod svakoga i to pokupili, naplatili ili ne naplatili, nekima naplatili malo više, nekima malo manje, naplatili bar koliko košta gorivo, nismo dozvolili, bar oni koji su nazvali, nismo dozvolili da to bace pored kontejnera, otišli smo i s ljudima našli zajednički jezik i to prebacili na deponiju. Sad biste videli da je Ivana sad ušla i unela ovo pitanje, ovo će biti dobro da s tim polako završimo, odnosno
da to bude na neki način i šlag na ovo čemu smo pričali. A koja je ovo bila torta? Ovo je bila torta. Slavica, ulica Vojvode Putnika. Sve pohvale za rad komunalca. Ljudi rade, postavljaju kontejnere, narod to ne poštuje. Posle dva dana u ovoj ulici neko je ukrao specijalni kontejner za petambalaš. Da, i to da, smo. Da, da, ima i to. To je onako žičano, lepo, pa to možda se razvari, pa da se napravi neka ograda. Prijavljujemo, da imali smo nekoliko slučajeva takva, prijavljujemo, snimimo, pošaljemo i MUP-u, pošaljemo i komunalnoj inspekciji. Znate, ono, uzmo ih u postupak, nikom ništa. NM počinilac, da, da ovi na grobnjima s onim bistom i tako dalje. Ja bih htio nešto na kraju da kažem, znači pohvale za komunalac, hvala vam puno, jer se stvarno trudimo. Nadin i moj posao je da eto te financije nešto smišljamo, da ih opredeljujemo tamo i ovamo, da gledamo da se ne napravi neki gubitak, da nešto investiramo, da ne dozvolimo da vam ne dođe državna revizorska komisija, da, i tako dalje i tako dalje. Znači to je deo posla naš i onoga rukovodstva, prvi, drugi ešalon koji smo malo pripričali. A taj najveći posao i taj tu najveću muku imaju upravo radnici komunalca, ti koji da trebaju da pokupe to smeće koje smo bacili tamo i ovamo, ovi koji će orezivati, kositi, zalivati u toku leta ove zelene površine, ovi na koji rade na elektrici i tako dalje, ovi na azilu. Dakle, radnici komunalca su takođe odgovorni za rad i izgled komunalca, kao što smo i vi tu sa njima, oni su obavezni da sve što mi smislimo, znači mi smišljamo nešto, sve što mi smislimo, oni moraju da odrade, mi smo još tu da im uvedemo neku disciplinu, da ponekad i podviknemo. I da odgovarate za sve to. Dakle, i ti ljudi su vrlo zaslužni, ako su već pohvale, pohvali idu i njima, oni zaslužuju kaznu, pa i dobiju, verujte, dobiju, oni popiju kaznu, što kažete vi, sportski ovaj novinari. Sve ima svoje u toj nekoj našoj organizaciji. Ovo je za nagradu, to će se nagraditi, ovo je za kaznu, to će se kazniti. Što je za kaznu, za kaznu. Tako je, ali hoću da vam kažem da veliki napor ulažu ti ljudi. Pričali smo bezbroj puta i na kiši i na vetru, uvek je stajao pravo i kad je dobri, minus 20 imaju neprilike, i plus 40. Da, to su ljudi koje i treba razumeti i mi imamo razumevanja prema njima, puno puta i obavezu da ih kaznimo, ali su to ljudi koji stvarno rade u teškim uslovima, sa nama takvi kakvi smo, znamo da budemo i loši, kao što smo i govorili, znamo da budemo i dobri, ali pohvale treba ići i uputiti, trebaju da idu i trebamo ih uputiti tim ljudima koji gledaju da preko komunalca zarade za život. Pa za kraj, eto, meni je jako prijalo ovde kod vas, puno toga imamo još što bi mogli da kažemo, da se ne žalimo, nema potrebe, zajednički problemi su nam tu. I naravno da pozivamo sve građane da zajedno s nama se trudimo i radimo da nam Pirot bude malo još viđeniji, još lepši. Zaista se puno radi. I novi trg, i sad novi parkovi. Da vas pitam. I ovaj, nove klupe na potezu od Velikog mosta do prema Gazeli, s jedne i s druge strane, ima puno zainteresovanih. To je taj prostor ostao bez klupa na Keju, pa ćemo i to da uradimo kako treba. Šta ovaj, drugo da kažem nego da se puno vidi da je ovaj Pirot, da Pirot spada među najčistijim gradovima u Srbiji, to je činjenica, i ljudi koji dolaze sa strane, a i po nekim ovaj, analizama je potvrđeno da je komunalac u prvih 10 u Srbiji. I imamo prepune trgove i šetališta. Znači nekad su ljudi bili samo u sobama, niste imali gde da prošetate u našem gradu. Išao se onim Kejom koji je bio nikakav. Sada je Crveni trg, koji je onaj roza sad sa šarama, i ovaj beli. Oni su u toku leta prepuni. I ja Kej je prepun. Kej je prepun, ali nema smeća. Evo sada prošetamo, nećete vidjeti jedan papirić. Stalno je tu naš radnik koji čisti bezbroj kantica i mogućnosti da odložite. I ljudi su to ovaj, valjda počeli da poštuju, trgovi su nam preveli. S obzirom da sam u tesnoj vezi, da su navezani životi, da tako kažem, od jutra do mraka, možda ideja to vodovod ima da napravite call center pa da ljudi ili neki... Da, radimo na tome, šta će biti ovih dana. Da u svakom trenutku... I to je jedna od novina. Nismo rekli, ali to će biti vrlo brzo, objavit ćemo taj telefon, vidit ćemo da će to biti neki taj specijalni telefon ili neki običan. Dakle, tu će moći da
eto, prijave, pišu to, da, ovaj kontejner je pomeren ovde, se razvrstavaju ovaj, tamo, odmah tu će prijavljivati sve što je vezano za pse lutalice, dakle imam psa, dođite da ga uzmete, ovde je čopor pasa, gori izgubio mi se pas dalje kod vas, da li nije, znači, oni često nas zovu, ali bolje nas zovu vas direktno. Dimnjač, tu će se tražiti dimnjačari, kako se zove, dimnjačarska služba, dakle, tu će se ljudi javljati. Jedan call centar koji će, call centar, dakle, radit će jedna osoba, nema nikakvog centra, ali puno obaveštenja, pored sajta treba, kome ćemo dati bezbroj podataka, tu će biti i ta jedna osoba, jedan neki radnik, od koga će moći sve da se prijavi, da se dobiju sve informacije, iako krene taj elektronski otpad koji je meni negde tu u glavi i na glavi već i stvarno želim da to krenemo da radimo, ide teško, kriv je Dulić opet, da ne zaboravimo tog Dulića, ali ako se to krene, to će ići na poziv, dakle vi imate frižider, halo komunalac, dobar dan, mi smo tu i tu, dođite, pa će i se isto to raditi preko te osobe, preko tog call centra ili osobe za imam šut, hoću da izbacim, imam da, ovo. Tako je, tako. Da. Dobro, pa evo, pružam ruku, hvala vam puno za saradnju, gospodine Tolić, hvala vam. Veliki pozdrav svim slušalcima. Dragi slušalci, i Partizanu košarci. Košarci, da, vama čestim. Dragi slušalci, evo, Partizanovci, Zvezdaš, kako razgovaraju. Eto, bila je prilika da govorimo o nečemu što je svakodnevno, što je našem, komunalac je deo našeg života, sad koliko smo mi njihov problem i njihova pretnja, to mi sami znamo, ako budemo uskladili odnose, bit će bolje jednima i drugima, a naravno da će grad pobediti u svemu tome. Mnogo hvala za gostovanje, pa ćemo se čuti i videti ponovo. Kad god. Hvala.